Ne, sportski ne. To preko metra. Srce malo masira, znaš, znaš. Srce malo se oporavi. Si to trenirao da se okrene na leđa, jeli? Kuras bi je pustio da ga ja nisam naterao. A? Evo, kez, ajde, kez, yeah. Šta, pa pustio bi, brate, jok ne bi. To malo ne znam. Sam rekao, odmah će pustiti.